Ćao, dobar dan, dobrodošli u još jedan Elcast. Posle par epizoda koje su vodile moje koleginice iz EL redakcije, vraćamo se modnim pričama i imam veliku čast da u ovoj epizodi je gost Lara Milanović, naša jedna najpoznatijih modnih, ja bih nazvala stručnjaka modnih u Srbiji, ali i stilistkinja, ali sad ćemo naravno i veću neku priču direktno od nje, šta još tu postoji. Ćao, Lara. Ćao, Ana, i hvala ti na ovoj baš lepoj najavi. Pa nema na čemu, ja to stvarno mislim i realno to je i dokazano na tržištu. Žao mi je što nismo pravu reakciju mogli da vidimo i malo. Da, da. Dobra, prava reakcija je bila u probi, tako da ništa, evo, sad ćemo sve pravo. Sad ćemo sve pravo, kraljica. Ništa, pa ja bih volila s tom principu da počnem nešto što smo i spominjale, a to jeste, pa kako si ti još ti počela da se baviš modom, kakvi su ti bili početci i šta si ti u stvari to završila, pa, da nastavi, pa ćemo da nastavimo već i dalje, da. Pa s obzirom na to da je to bilo pre ono skoro četvrt veka, baš će da traje ovo. Kako sam ja počela i kako se to išlo. Ne vidi se ni trunk od četvrt veka, carice, dobro. Pa počelo je, ne znam, s mojom velikom ljubavlju, verovatno prema kostimu, prema crtanju, prema dizajnu, a onda i nekim školovanjem u tom nekom smeru, pa onda i poslovima raznoraznim u sferi kostima i dizajna i mode kasnije. Ja sam završila dizajn savremenog kostima i tekstilne nauke, nauku u tekstilu zapravo, ali nisam baš imala tačnu viziju čime bih se ja to bavila u životu, naravno, dok sam studirala, me sve živo zanimalo, mislim i da crtam i da kreiram i da stilizujem i da oblačim i film i serije i sve živo, i onda nakon studija sam krenula redom. Mislim, kako mi se otvarala koja pozicija ili koja prilika, tako sam ja prihvatala, pa sam onda završila recimo i u dizajnu i onda na televiziji kao stilista i u magazinu kao urednik modni i u reklami, u advertisingu i na filmu i na serijama i na kraju evo me ovde s tobom, tako da, kao priča vrhunac moje karijere. Kraljice. Dobro, nije tako. Dobro, ali reci mi u principu, kad si dobro studirala, koji je tačno bio to fakultet i koliko ti je, na primjer, značilo to što si na fakultetu uopšte učila, to me baš zanima. Ja sam imala, da kažem, sreću da studiram u Americi i da tamo završim svoje studije i to je, kako kažem, jako dobra stvar bila za mene, zato što se tamo to sve nekako usko isprofiliše odmah u startu i fokus je zapravo na tom dizajnu, ali ne samo na artističkoj viziji toga, da, već i na nekoj praktičnoj. Znači, ti tamo moraš da učiš i marketing i ekonomiju u modnom biznisu i statistiku i da praviš ciljne grupe, ali da naučiš i da šiješ i da krojiš. E pa to znači da imaš i modeliranje i strategije od drugog marketinga. Da imaš sve praktično gde kasnije izlaziš ti kao neki, ajde kažemo, ne možda sasvim gotov, ali skoro gotov proizvod koji može da se zaposli u industriji, a može da radi i nešto svoje. Sada, kažem opet, ja nisam imala veze tada sa klasičnim kostimom ili klasičnim stylingom, to se kasnije razvilo kroz neke moje puteve i drago mi je zbog toga, zato što sam se tu zapravo najviše pronašla. U tom nekom kao dizajnu i nisam baš, pošto mi fali, ne znam, verovatno neka doslednost ili možda čak i hrabrost za taj prvi korak i rizik i tako dalje, a u ovom nečemu, u nekom planiranju, organizaciji, kao na primjer u magazinu ili ne znam, kada radim neki projekat gde je kostim moja sfera delovanja, e tu se snalazim perfektno, zato što verovatno moj mozak više radi matematički nego, znaš, ono, matematika mi je super i statistika i sve te tabele u mojoj glavi, tako da, da, eto, tako je, tako sam se obrazovala, a posle naravno me život odveo, mislim, na razne strane. E pa to, a gde si, na primjer, da, koji ti, na primjer, prvi posao bio, to me baš zanima. Prvi posao mi je bio, bila sam dizajner u Todoru. Todoru? Naravno, znam je Nikolu i to se, moram ti priznati, da. Todor je bio... Todor je bio savršen naš brend, odličan, lokalni. On imao za decu samo ili baš imao i za starije? Pa, baš kad sam ja tamo došla uz neke svoje kolege, mi smo počeli da radimo na kolekcijama za tinejdžeri, za malo stariju decu, ajde tako da kažemo. E sad što je bilo interesantno, mislim, ja sam završavala fakultet krajem 2000-ih. Dobro. Ne, krajem 2000-ih, krajem 20. veka sam. Ti ne znaš da se zvu
zvuči grozno, bože. Ali dobro. Ne, zvuči savršeno, ali da. I sad pošto u Americi oni te tamo spremaju za to kako ćeš ti da se pozicioniraš kad izađeš sa fakulteta i kako ti moraš stvari da se boriš za svoje mesto i da se negde prezentuješ i da se plasiraš. Znači, učite čak i kako da komuniciraš. Da, da, neće niko tebe da vuče, zašto bi sad tebe neko izabrao od njih, ne znam nija koliko, i sad ti sam tu kreni. Tako sam ja našla spisak firmi u Srbiji. Kada se vratila? Da. Pa mislim, vratila sam se privremeno. Aha. U tom trenutku je to bilo privremeno, jer sam se vraćala nazad na neke postdiplomske studije i tako dalje, ali dok sam bila tu privremeno, htjela sam da vidim da li ja mogu nešto da radim u toj sferi, koja je praktično bila nepostojeća, ne znam, 2001. godine. Nije baš mnogo toga. Nije baš bio modni sektor toliko izražen, da. Ne. Nismo bili poznati baš po modi. I ja sam poslala njima mail i oni su valjda verovatno u šoku od toga da je njima neko poslao mail uopšte, mislim jer mail je bio ono sredstvo komunikacije potpuno, kako kažem, još uvek nerazvijeno u tom trenutku. Odgovorili im te mail i pozvali me na razgovor i okej, oni su imali tu i konkurs i tako dalje i sad ja sam tu došla, onako pala sam s Marsa, mislim čisto, ja sam ispipavala teren i to mi upalilo. Ne znam kako i zašto, eto, to je postao moj prvi posao, nisam se dugo tamo zadržala, mislim, bilo mi je super i fenomenalno, ali mislim, ja sam tada imala stvarno 22 godine i samo sam želala da imam još i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, sad iz ove perspektive mislim da je to bio jedan sjajan posao i da sam stvarno tamo isto puno naučila u tom segmentu. Pa da i masovna proizvodnja u principu, to ti je proizvodnja, što je jako zanimljivo kad se krene, ja sam na primjer isto krenula iz masovne proizvodnje kad sam učila baš u modusu i mislim da je baš i zanimljivo kad se krene možda u tom, u nekom, u našoj modnoj industriji, kad kreneš više iz masovne proizvodnje, onda nekako imaš tu široku sliku odmah na samom startu. Pa imaš i sreću da si izložen, znaš, nekim raznoraznim programima, sajmovima, mašinama, uopšte načinu proizvodnje, kako sve to funkcioniše na jednom mestu i možeš to da ispratiš od početka do kraja, od dizajnerskog studija do gotovog realizovanog proizvoda. I koji su usvojeni modeli, koji su bestselleri. E, to je to. I da to što ti sve kao nacrtaš tamo je pun entuzijazma, će ti reći, aha, ovo može, ovo ne može, zašto može, ovo je previše skupo za proizvodnju, ovo ne nalazi, ovo ne odgovara našoj ciljnoj grupi, tako da. Tako je, materijal taj ne može da se za taj, da tako u toj mašini, da. Veoma dragoceno iskustvo, ali sam onda posle toga otišla recimo na televiziju, tamo sam bila isto na poziciji stiliste. A koja televizija? Na BK televiziji. Na BK, dobro, bravo, dobro, BK je iznad savršene profesionalce. Pa jeste, oni su sad, hvala Bogu, i dalje su oni prisutni, izvode su na raznim televizijama i zaista sa većinom njih koji su i trenutno aktivni, sam radila i tada. I to mi je isto bilo jedno fenomenalno iskustvo, moram da priznam, potpuno drugačije. Da, to je potpuno televizija. A onda, da, to sam završila u magazinu. Da, koji je deseta priča. Potpuno deseta priča, da. Ali to je bilo upravo to, negde ja nisam imala osjećaj da baš tačno znam u toj sferi mode šta sve ulaziš, da. Da, što ja želim da radim. I želila sam prosto da upoznam razne grane toga i da onda mogu da donesem odluku. Šta ti najviše odgovara? Šta mi najviše odgovara i čime želim da se bavim. Da. A čekaj, nikad nisi pomislila možda u tom periodu, samo ti se vratno vrata odavde otvarala i nisi više ništa ni razmišljala o tome da se vratiš, na primjer, u Ameriku. Mislim, pretpostavljam. Ah, da, onda me je ovaj put odvodio. Pa znaš kako, zaljubim se. Da, a znači muškarac. Mislim da je to ono, ljubav tvojeg života, to se ispostavlja naravno da nije tako, tako da, ali to nema veze, nego prosto te život te nosi, ja nekako nisam imala baš taj jasan plan, znaš, neku agendu kako će moj život da se odvije, šta ću do koje tačke da uradim, nego sam više po osjećaju tako nekako išla. Da, i puštala sam da me vodi i nekako se to pokazalo zaista kao pravi put za mene. A ja mislim da je to odličan put, mislim sad evo baš da komentarišem možda na nekom psihološkom nivou. Može? Pa ne, mislim da to je suštini, ne znam, bar neko moje viđenje. I isto smatram da i treba uvijek čovjek da prati svoju intuiciju. Ono, znaš, to ti je ono kad čovjek planira, Bog se smeje. I onda u suštini i najbolji, pogotovo u kreativi. Moje planove su se uglavnom izjavovili, znaš, kao kad sam baš ono nešto onako isplanirala, znala sam da će to tako da mi se dešava, to se uglavnom je, sam bila demantovana, ali je svaki put rezultiralo u stvari u tome da nađem nešto bolje. Da mi se nešto bolje desi, da mi se nešto bolje otvore. Čekaj, kad se zatvore na vrata, otvori se jedan prozor u boji. Da, to je kliše, ali mislim ne bi bio kliše da nije baziran na istini. Tako je, i ne, u stvari kažem, nekad su najbolje kliše i stvari i najbolje stvari, zato što ne bi ni nastali uopšte. I čekaj, kako
onda, onda posle, znači, televizije dolaziš, krećeš da ostaješ ovde i počinješ da radiš u magazinu, koji je to drugačije sad priča. Potpuno, da, potpuno druga priča, zato što prvo to je timski rad i to je, kako kažem, jedan proces opet proizvodnje koji ne može da funkcioniše, ne možeš sam da funkcioniš u tome, kao što znaš i sam, oslanjaš se na sve ljude oko sebe, zajedno planirate, zajedno radite, zajedno realizujete sve vaše ideje i tako dalje, i meni je to bilo strašno uzbudljivo. Dobro, znači, pogotovo, ja pogotovo u magazinu, mogu zamislim, ono što kažem, ono, u to vreme to još je bilo... Recimo, ja sam 2005. ili 2006. došla u, u tu izdavačku kuću i počela sam da se bavim planiranjem uopšte prvog tog broja, znači on nije ni postojao. On nije ni postojao. Nego smo ga mi pravili, po franšizi naravno, ali svejedno mi smo ga pravili da bude nekako prilagođen našem tržištu, i to je meni bilo toliko, ja sam obožavala to. Mislim, sve u vezi sa tim sam obožavala. Mislim, i mnogo sam grešila, znači nisam imala pojma šta radim, naravno, pošto, mislim, sam ono, tumarala u mraku i tražila kao najbolje rešenje. Znaš, kada uzmeš da snimaš editorial prvi, pa ga snimaš tri puta, jer ono, svaki je gori od prethodnog. Da. Bukvalno. Moj bio sam Marko Vulović, ima primili su prvi, tako jedan, to jesu što kažeš. O, dobro, kada je Marko došao, to je već postalo super, znači što je on barem znao šta radi, ali u to vreme, znači 2005. godine, 2006. Mislim, stvarno, ljudi su, čak mogu da kažem da nije ni bilo, recimo, ni modnih fotografa, isprofilisanih kao modnih fotografa. Nije jer su... bilo, da, nije bilo ničak, je bilo neki portfolio puno koji rade samo direktno, specijalizovano. Pa bukvalno, ljudi su radili sve. Znači, svi su radili sve. Ja, šminkeri venčanja, su šminkali, da, i venčanja, i pevačice, i modu, i frižider, treba. Jeste, fotografi su isto tako i fotografi. Tako, prosto nije još uvijek bilo isprofilisano ništa na način na koji je sada, gde ljudi sada već negde se... Danas je sve usko, usko specifično, da. Specijalizuju ili se opredeljuju za određene grane. To tada nije bilo tako, tako da smo im puno grešili, lutali, i sad ti prvi, recimo, brojevi kada ih pogledam onako, mislim, meni su jako dragi, dragi, naravno, da, i ali ono nema i veze sa životom, bukvalno, znači, bukvalno nema nikakve ovaj... A čekaj, s kim si slikala prvi editorial? Tri fotografa. Tri fotografa, o, ženo! Pa, recimo da smo, Milena Rakočević u to vreme takođe je počinjala da radi, još uvek kao samostalno možda je uradila nekoliko editoriala, mislim da je ona u tom trenutku isto, recimo Jovana Božić, naša koleginica, u tom periodu je ona radila, njih dve su nešto radile zajedno, ali recimo smo svi mi bili u nekim početcima, i tad smo Milana i ja pokušali da napravimo editorial koji je imao dve fenomenalne fotografije, onda nam je pala kiša, ne znam ja, i onda smo to odustali, i onda na kraju, posle ne znam ja koliko pokušaja, ja sam taj prvi editorial radila sa Aleksandrom Kujučevim. Oha. I taj editorial je uspeo, na magazinu i ne znam, mislim, prosto bilo je mnogo, mnogo prepreka, ne samo tada, nego i u toj prvoj godini gde smo se mi tražili. Tražili smo se i pokušavali da se upoznamo i pokušavali da se nekako sinhronizujemo. Da, naravno, i da se ono, tražila, da te ne pričamo da se pozicionira. Kasnije, da, mislim, da, je bilo, kako kažem, potpuno jedna druga stvar, mislim. Da. Ali taj entuzijazam početnički je stvarno nešto nevjerovatno. I to je ono vjerovatno što tražiš uvek posle. Da. Mislim, i ne, uvek, da, to je taj, što kažem, to je da, i to ta ložana. Kao u nekoj vezi, ono kad počinješ, znaš, pa eto, kao prvu zaljubljenost, ono uporno je juriš posle. Ali ja mislim da to, ne znam sad, kad recimo baš me zanima tvoje mišljenje, da li to čovjek sam pronađe u sebi, ili je potrebna isto te okolina, ili ne znam, da te faktori okolo motivišu, ili to moraš sami sebe da izvučeš? To svakako dolazi iz sebe, iz tebe, iz mene. Ali sve kad se poklopi, znaš, kad se sve kockice poklope, kad ti sam vučeš nešto i sam pokušaš da motivišeš gomilu ljudi oko sebe i sam nekako na mišiće sve to radiš zbog nekog sopstvenog entuzijazma, mislim da nema takav rezultat kao kada i ljudi oko tebe, ceo tim ima taj tu istu energiju i idete ka zajedničkim, da. I podjednako želi da to nekako izgleda fantastično, i tu nema nikakvih, mislim, prosto se ta energija nekako usinkuje i onda nastane nešto. Ne, ti si energetski efekat, bukvalno se onda i ovo. Mislim, znam da znaš. Dobro, da, ali me zanima, ne, mnogo mi, najviše volim stvarno kad se tako s nekim, samo mrda glavom ovako, da, kapiram te. Pa dobro, zato što naš posao je, kako da kažem, prvo mlad, jeste. Mislim, i nema puno ljudi i specifičan koji je jako, da, se bave tim poslom, recimo ako pričamo sada o uređivanju u magazinima i uopšte modnim stylingom. Jeste. I onda negde mislim da se svi razumemo i da svi znamo koje su i prednosti i mane toga. Tako. I pogotovo ljudi
kao ti, na primjer, koji ili ja, koji su godinama sad u ovome, pa su mogli da proprate tu tranziciju, znaš, yes, kako je to izgledalo pre 10 ili 15 godina i kako to izgleda danas. Da, bukvalno. Ali mislim, sve je prošlo kroz tranziciju. Sve je prošlo. Naš posao. Tako da, mislim, kao ako pričamo o tome, onda negde... Pa ne, bukvalno što kažeš tranziciju, ne znam sad, ne znam, evo, na primjer, spomenuo sam to prvi editorijal kako je bilo, ne znam kako je, na primjer, isto mnogo mi je slatko što ljudi stalno smatraju, mi idemo na snimanja i to je mnogo glamurozno i blago vama, no, baš je na snimanja, da, baš je glamurozno. I niko na principu ne shvata taj moment tih uzimanja stvari, tih reversa, tog straha, pritom se evo da možda ne treba i da napomenemo, ja sam imala tako što u priliku realno stvarno slikam i sa Chanelom u Parizu i sa Luisa Vierom, ne znam, u Firenci i naravno da je mnogo divno kada tebi ne napuca na setu, dođeš, ti si izabrao nešto negde poko, preko, bukvalno preko maila i čekate sve ovako ispred, yes, a u Srbiji ipak, nažalost, mislim, nažalost, to je drugačije. Pa postoje aspekti posla koji su isti i u inostranstvu i kod nas, tako, i oni koji su značajno različiti, to je taj jedan od tih značajno različitih i u stvari dostupnost garderobe sa kojom mi radimo. Tako je. I način preuzimanja. Način preuzimanja. Mislim, kompletno sve što je u vezi sa garderobom je potpuno različito. Ono što nije različito je da se možeš naći na sred ulice dok ti sviraju automobili ili ispod nekog mosta i da vučeš neki štender ili ne znam ja, da ti uslovi u stvari nisu perfektni nigde. Nigde, da, mislim, to je tačno. Da slikaš u Milanu ili u Parizu, outdoor, mislim, super to. Kontrolisani uslovi su u studiju i ako yes. hoćeš da radiš u studiju, to je uvek, kako kažem, pa, tako dobro, kako na, jeste i super je, ugodno je. Jeste, mislim, i može se polako, nema da. Brzine, nema jurnjeva svetla. A ovo zahteva dosta, mislim, kako bih rekla, mnogo improvizacije, prilagođavanja, znači tu su neke stvari koje ne možeš ni da predvidiš, pa prosto moraš, ali tu ti pomogne iskustvo i prosto, nevjerovatno u startu se plašiš svega toga, imaš tremu ili ne znaš ni kako ćeš da prevaziš, a šta ako se desi ovo ili ovo, a sada kad ti manekinka veče pred otkaže i dalje se ne plašiš, nego kao, sad ću da nađem rješenje za ovo, mislim, pogotovo, mislim, recimo u vreme korone, ono da ne pominjem sad ovo, tako da... A naravno da je lepo kada ti možeš da pogledaš sve kolekcije unapred i onda lepo odrediš šta kako i onda sve to lepo tebi stigne i sve ti tu složeno i onda ti dođeš i kao si onda stigne. Naravno, i stvarno budeš ti. Da. I to je baš lepo i mislim da je možda tim nekim vrhunskim svetskim stilistima, to sam baš sa Adelom, našom koleginicom, pričala, koliko je verovatno jednostavnije njima nego nama, koji u principu, mi nemamo pojma šta nas čeka uopšte kada mi negde dođemo. Znači, šta ću ja moći da uzmem, tako, koliko, da li imamo ovde limit od 10 stvari, a ovde ovo... Da li ima brojeve? Ako je poslednji komad urađen, ne može se uzeti. A sad cipelama, na primer, to je najlepša stvar, je brinuti o cipelama za vreme snimanja. Ali dobro, bez obzira na sve to, mi sad pričamo o tim stvarima koje su kao... Dobro, pričamo o nekim svojim... Da, to sam sad htjela da kažem, naravno. Ali bez obzira na sve to, naš posao je zaista lep. Prelep. I u odnosu na mnoge druge poslove je zaista... Rekla bih čak i kao neke kao... posao obožavanja. Znaš ono? Jeste. Pa nešto kažem, to nije posao, to je lifestyle. To, na primjer, dosta puta baš pričam, to je način života, mi to dišemo, mi tako živimo. Nama to nije samo posao koji radimo. Mislim, to je nekako, to sam ja par puta, mislim, meni to barem dečko samo zamera. Da dišeš svoj posao. Pa da, kaže, dišem svoj posao, pogotovo što kad dođem s kesama kući konstantno, ili misli da držim butik. Da. Moje stan je uvek zatrpan razno raznom garderobom, cipala, čak su moje ćerke ono počele one su navikle, znaš, sad već kao, aha, dobro, mama radi, kao, dobro, sve zatrpano stvarima na sve strane stvari. Pa šta znam, mislim da svako ko voli svoj posao, živi i svoj posao. Normalno znaš se šta su prioriteti u životu, ali kao nije ti posao život zapravo. Da, nije baš život. Život postoji mimo toga. I to smo malo dotakle pre ovog razgovora u smislu da što nekako stičeš sve više i više iskustva i što si stariji, u stvari počinješ da kapiraš da taj tvoj posao možeš da voliš, a da ti ne bađe se sat na njemu. Da. I da ne možeš da ga čukreveti, da razmišljaš samo da o njemu. I da ga ne voliš ništa manje. Da. Ako si manje involviran. A opet i to je iskustvo. Ali to je iskustvo da moraš sebe da učiš. Godinama učiš sebe kako da kontroliš što i kako da ga razdvojiš. Da, i život ti se menja. I normalno da kad imaš 25 godina, onda si u stanju da 24 sata posvetiš tom poslu i sve za dobru sliku. I kao ništa drugo ne postoji i ti ćeš, ali onda kako... Griziš. Ali onda dolaze novi ljudi. Mislim, nova energija, mladi ljudi i prosto
ti onda možeš da podeliš neko svoje iskustvo i neko znanje sa njima i da prepusti, da polako prepuštaš njima. Slažem se. Jer, delegacija. Jer i kako kažem, mislim, ok, naravno, meni recimo sada predstavlja zadovoljstvo da s vremena na vreme uradim editorial, kampanju i da se vratim u te modne ove, vode. I to mi stvarno predstavlja jako veliko zadovoljstvo. Ali da to radim sada svakodnevno, mislim da je moja kreativna energija na neki način sada limitirana u odnosu na ono što je bila ranije. Mislim, taj entuzijazam, onaj koji imaš kao mlad, daleko pa da ga me napustio. Ma mislim, naravno, ne, to sam da ne kažem, želim, ne da, ja mislim da ću ovo raditi i za uvek. Mislim, nekako da kažem... Iz ljubavi, prirodno, da, iz ljubavi. Da. Iz ljubavi i zbog toga što me određene stvari i dalje inspirišu, intrigiraju i zato što mi je jako zabavno da to radim i uživam u tome. Ali to je to. Znači, ja sam spremna da to i dalje radim u tom kontekstu. Da, više da, da. Ne zbog toga što moram ili zašto bi trebalo ili sa to već... Ni nego ne juriš više. Da, prepušteno je nekim ljudima koji sad imaju su puni im snage i kreativne energije i sad vidimo neke mlade ljude, gledamo, pratimo na Instagramu šta rade i baš ima super ljudi. Ima mislim, super ljudi. Mislim, naše baš... tržište je toliko kreativno kad pogledaš kako su nam uslovi u uslove suštinski. Ali ja mislim, znaš, izvini, sad ja te prekiram, ali stvarno Bože mislim me da, da ovaj, baš zato što mi nemamo sve tako na tanjiru servirano i što misliš smo... Da zato mislim da je to ono kad mozak ti uđe u šestu bukvalno, i onda si sve svoje kapacitete upotrebljavaš u stvari da nešto kreativno napraviš i mislim da je to koliko je možda teško i koliko bi lakše tim ljudima bilo da im sad tu su im kolekcije Chanel i Dolce & Gabbana, ne znam ja čega, ali ovo iskustvo je tako dragoceno. Yes. Jer mislim, obrnuto ti si šest in one. Da. Obrnuto ali, pitanje to je pitanje. To sam pričala s nekim, mislim, ne znam, kad sam bila u inostranstvu, što kažem, mi smo toliko navikli da budemo to šest in one i to ono što kažeš, ti krećeš od prve ideje, od početne ideje do ono krajnje realizacije, ti si u svako... Pa jeste. Da, ti si mene sada neko kad pozove i kaže, ajde da uradiš styling za nešto. Da. Ja kažem, samo styling. Kao da spojim majcu i ne znam, mislim, da. Ali ja... Ne, kako je celo, meni... cijela slika i cijela priča, ne da. Mogu ja, ne zato što, nego prosto ne zato što je sad to nešto meni, naravno, ja to ne bih, ja bih to volala da radim, nije da, to da, problem, da. Nego prosto ja tražim nešto komplikovanije da moj mozak u stvari ubaci u tu šestu i da krene da radi, mislim. I pogotovo što ti tačno sigurno vidiš svaku kockicu, ili znaš, bukvalno vidiš tu širinu i svaku kockicu i onda znaš da bi ti dobila taj rezultat vratno poslednje, mora sve da ti to, vidiš ga, da li što te kapiram. Mislim da ti to taj urednički posao u magazinu, urednički u modu segmentu, da ti to napravi u stvari, jer ti počneš da gledaš stvari od početka do kraja i onda ubacuješ ono komponente u to. Mislim da bukvalno da stavljaš gde je naslov, koji da, font, znači možda da nije dotle, bilo da. Toga ne, možda ne bih, mislim, sad gledala celu sliku, ali svakako to ono što me inspiriše u smislu taj neki ta neka art direkcija kako će to na kraju da izgleda, mislim, prosto ceo vizualni identitet nečega, pa u sklopu toga onda i kako će da izgleda frizura i šminka tako, i styling, koji su samo jedan mali deo, koji su komponente, da, mislim. Bukvalno. A znaš, ti imam pitanje za tebe, baš je interesantno. To često pričam baš s ljudima iz naše branše, koji su baš u magazinima radili. Svi kao kažu o strane shoppinga, kao ja o strane shoppinga. Ne znam, meni su, na primjer, iz moje neke vizure, strane shoppinga znači da ti znaš šta radiš. Znači, to mi je, na primjer, dokaz, jer to je, na primjer, između ostalog, što treba vizualno dobro da izgleda, što tu mora sad, recimo, ne znam, da imaš dobre product placemente, da budu slikani iz svih perspektiva, znači sama koliko je teško nekad i naći ovaj product placemente same, a onda moraš matematiku da napraviš da se tiče klijenata versus svega. Pa kompleksno je. Da. Mislim, i onda nekako svih uzimaju olako nekako. Kompleksno je napraviti sada taj shopping vodič, na primjer, koji podrazumeva i product placement i neke fotografije koje ih ilustruju i tako, koje ilustruju ceo shopping vodič, što si u stvari ti hteo da kažeš tu. Ali mislim da on ima jednu, kako kažem, veću vrednost u magazinu, u smislu da svaki modni magazin dođe i do onih koji su zaista posvećeni modi, vole modu, ljubitelji i tako dalje. Dođu i do onih nekih kao žena koje su praktične, prosto traže neke predloge, savete, mislim, vole, gledaju lepe fotografije, ali ne vide one sad taj editorial kao nešto, ne znam što će njima promeniti život. Tako, da što ga mi vidimo. I one, zapravo, taj magazin i taj shopping deo, one zapravo stvarno to gledaju. Jeste. I stvarno je to neka komunikacija sa njima. Jeste. I mislim da je negde tu
kako kažem, važnost tog da ti prosto ne podceniš svoju čitalačku publiku, ne preceniš svoju čitalačku publiku, da nađeš taj tu pravu meru kome se ti obraćaš i zašto mu se obraćaš na kraju krajeva, mislim, šta želiš da kažeš. A opet s druge strane i sa klijentima kojima sarađuješ, da nekako okay, napraviš dobar balans. Ceo taj modni segment u magazinu je stvarno, mislim, tu stvarno, prema mom mišljenju, treba da bude svega. Ono, i neke ozbiljne teme i neke lagane teme i nekih lepih fotografija i nekih fotografija kojima ćeš da sanjariš možda o i o nečega što je nedostižno i nečega što je tu. Pristupačno, da, i praktično. Tako da, jer, kako, šta, mislim, moda definitivno nije najvažnija stvar na svetu, jel? Nije, ali je začin svega. Najvažnija, sporedna stvar. Yes. Mislim, da, najvažnije, esencija je nekako. To je nešto što ti ulepšava život, yes. Mislim, što ti čini da se, znaš, kao na trenutak možda zaboraviš neke stvari koje te opterećuju ili ono, da li si, ako si imao ružan dan, imala ružan dan, mislim, pa si videla nešto lepo što te obraduje ili ne znam, mislim, ja to tako gledam. Ne mislim ja da radim najvažniju stvar na svetu, ali mislim da možda ako sam nekome ulepšala život, super. Tako je. Meni baš drago. Jasno. Osim sebi, naravno. Osim sebi. Da. E sad, isto imam pitanje za tebe, pa evo, pošto isto dugo radiš u industriji, da li su ti se, da li, koliko si puta doživjela cikličnost trendova? Znači, to mi je, na primjer, uvek cveće na proleće. Koliko imam godina? Pa neki trendovi su prosto tu. Prisutni su i znaš da, ne znam, će floralije biti baš moderni kad dođe proleće i leto. Tako. Isto tako, verovatno neka od jarkih boja će biti ili pastelnih, će biti baš isto popularna leti i više nego zimi, zato što zimi verovatno crno-bela paleta preovladava, ali ona zapravo preovladava cele godine. Kao manje više ne znam da napravimo trend. Mislim, jave se tu neke kao nove stvari. Mislim, čak nisu ni nove, nego su možda sad neočekivane. Da li je sad, ono, ne znam, ono, neki plastični reciklirani materijali ili su tu neke... Dekonstrukcija ili promjena forme neka. Ali uglavnom, znaš, kada i započne neki trend, on će sa sledećih nekoliko sezona biti aktualan. Malo će da se to preformuliše, malo ćeš ti drugačije da ga stilizuješ, ali to je tu sledeće. I znaš, otprilike i da, ako je bila jarka paleta, da će se spuštati u nešto zagasito ili pastelno. A onda ako je bila pastelna, nekoliko sezona će ići ka jarka. Prosto zasiti se tržište i to sad već negde možeš i da predvidiš. Mislim, vrlo lako. Naravno. Na kraju krajeva to se tako i radi. Tako se i radi, mislim, da. Postoje neki ljudi tamo koji predviđaju na to šta ljudi kupuju, čega su se zasitili, mislim, prosto analiziraju tržište i to se sve na nivou neke statistike onda i rade. Predviđaju se trendovi, dizajneri prave stvari u okviru tih trendova, onda se oni plasiraju, a onda se... Onda se dođe do masovne proizvodnje. I tako sve u krug. I mislim, ne znam šta mogu kažem. Mogu kažem da sve ono što smo mi u real time unosili 90-ih, evo sad moja čerka. Evo ga, pa da. I meni tako da. Da, imaš osjećaj, što kažem, kad sećam se samo mame, kad mi to pričala, kaže, jao Bože, Ana, katastrofa, sad ja tako gledam nekad isto se te stvari dovesti koji, jao Bože, katastrofa, jel smo prošli, valjda, preživjeli smo. Pa evo, ja sad gledam moju ćerku stariju i prosto ne mogu da verujem. Da. Prosto ne mogu da verujem. Da. E, pa evo, kad smo već kod trendove, pričamo, da li imaš neki omiljeni trend ili, na primjer, baš imam pitanje za tebe, da li po tebi čovjek treba da prati isto slepe trendove u svom stilu? Pa, evo, da krenem od sebe, ja imam neki svoj stil, ajde tako da kažemo, koji ne mogu kažem da baš podleže trendovima, mislim, prosto mi svi na neki način podležemo trendovima da to ni ne osetimo, jer prosto tako nam se servira i to je na nekom nesvesnom nivou. To je predmet želje, da, to je postoji. I ako kažeš da ne pratiš, mislim, kako da kažem, desi se da prosto ti se to nesvesno negde i urežu, ti se neke stvari i onda ispadne i da pratiš. Ja volim jednostavne stvari i u principu ne menjam nešto svoj pravac. Spremna sam da ako je neka boja ili ne znam sad već neka forma moderna neko vreme da to i negde, ali držim se nekog svog jednostavnog, ne bih rekla ni da je minimalizam, ali da je prosto neki pročić jednostavan i neopterećen. Mislim da to je i možda deo toga čime se bavim, zato što postoji jedna određena, kako kažem, zasićenje. Da, svom tom garderobom, svim tim stvarima, i onda je meni mnogo jednostavnije da ja sebe držim
kako kažem, u nekom decentnom izdanju. A što se tiče ovako, da li treba pratiti trend, pa ne znam, mislim da treba svako da radi ono što želi da radi i što ga čini srećnim. Mislim da nema tu nekog pravila, znaš, sad šta stoji tebi, šta stoji tebi. Mislim, to je davno nekako prevaziđeno, verovatno. Da, misliš da je više poenta kao što i treba da bude, to nekako se osjećaš u bukvalno više onako u nečemu. Pa da, i ne znam ja puno ljudi, znaš, koji sad ga slepo prate sve što im se servira. Mislim, uglavnom ljudi izaberu ono što im prija, što im odgovara, što prosto njihovom lifestyle i tako dalje. Da, pazi, ja ne znam da li ti nemaš taj utisak, na primjer, meni imam utisak, na primjer, kad se pojavio Instagram i te socijalne mreže, generalno taj ceo efekat socijalnih mreža i mode na socijalnim mrežama, ja imam primjer utisak da su ljudi mnogo unificirano obučeni. Ne mislim čak više samo kod nas, mislim na globalnom nivou. Ta nekako unificiranost mi previše počela se ispoljava. Iz moje neke izvore, kako tebe kažem, baš to je meni nekako logičan sled, znaš, svega. Mislim, ljudi su uvek na neke grupe su bile, kako da kažem, unificirane, jel? Mislim da je to negde u ljudskoj psihologiji, ta želja za pripadanjem nekoj grupi, nekoj, mislim... Slažem se, jako, da. Kako kažem, psihologija masi. Retki su neki, onako kažem, autentični individualci, mislim, koji ono, imaju svoj izgrađen, autentičan stil i tako dalje. Nebitno je da li životni stil ili modni stil ili profesionalni i tako dalje. I da, mislim, smiješno mi je što si, mislim, kada je počela ta čitava pomama blogera, influencera i tako dalje, ja sam onako kao poprilično zazirala od toga sa svoje pozicije u magazinima zbog toga što nisam znala u stvari koji će biti kriterijumi za nekoga da uči mase. Mislim, tako je. To što je on sam sebe proglasio influencerom, probudio se ujutru, rekao ja sam danas influencer. I da, to što mu je možda dostupno to da može da se obuče ili da je dostupno sa nekih brendova ili da li financijski ili kako god, nebitno je. Meni je to bilo jako upitno u startu. Sad normalno vremenom ti moraš da se prilagođavaš, jeli, trend, svetskim tokovima i trendovima i tako dalje. Mislim, prosto to je neki svet u kome mi živimo. Da li sam ja lično pobornik socijalnih mreža i ne baš. Ne baš. Mislim što da. Govorim o Instagramu i Facebook, sve ostalo, mislim. Nekako, kako kažem, ne pretendujem na to da budem poznata ili, ne znam, internacionalno prepoznata. Ne. Meni je sasvim okej, ono, moj život i moja privatnost i sve kako, i okviri u kojima I ja živim. I tvoj stil uči, misliš ili se, misliš da se rađe, na primjer, pogotovo... To su me često pitali i sad ću opet da se ponovim, mislim, kao u vezi. Ja mislim da se negde sa tim osjećajem se rodiš, zaista. To je prosto ono što ne možeš ni da objasniš u sebi. Taj neki, to je neka intuicija, to je neki... Ta sposobnost da neke stvari uočiš. Jednostavno vidiš i to je sklonost i ka lepom, ta neka estetika, forma, proporcija i tako dalje. Ali definitivno mislim da se neka pravila mogu naučiti i ukoliko neko želi, mislim to sam baš... Negde sam s nekim i pričala o tome, ako ništa drugo možeš dobro da iskopiraš, znaš, kao neko, ako ništa drugo, ako ne umeš sam, a svestan si da ne umeš sam, samo to. Dobro, mislim, daš neke dobre repere. Pa postoje neka prosto pravila, kako bih rekla, mislim, ukoliko ne znaš, možeš uvek i da pitaš, a i osim toga, eto, tu su ono, i modni magazini, i ne znam ako je to neka tvoja sfera interesovanja, pa možeš malo da se edukuješ u tom smislu. Imaš jedno pitanje za tebe, evo, pa ovdje da završamo, pošto stvarno si jedan od naših najvećih, najistaknutijih modnih, po meni, lično si čak ako ne i najvećih. Hvala. Ja me sad zanima nešto, otkud ti da nekako ne napraviš neki brand ili nešto što bi mi baš volio, da li nešto planiraš vezano za to ili ne, malo smo se dotakli toga, pa nisam čula do kraja. Pre razgovora. Ja sam to radila sa svojom sestrom pre recimo jedno 12 godina, mi smo krenule tim putem i mislim, rekla bih da je bilo poprilično uspešno. Mislim, mi smo bile zadovoljne kako to funkcioniše i kojim putem to ide. Međutim, onda smo obe ostale u drugom stanju, otišle na drugim putem i tako dalje. A znaš šta, ja planiram mnogo toga. Da. Dajte mi vreme. Moj problem je mnogo toga. Pa bih radije da ne pričam, pa da ne ispadne da sam nešto rekla, pa sad istom kao, ali da, naravno. Da, planiram. Sigurno i ti planiraš. Mislim, svi mi planiramo nešto. I zašto da ne treba se možda napraviš život interesantnijem, da, i moraš meni samo sebi malo zakomplikuje život. Da. Dobro, onda nećemo da otkrivamo da čekam. Mislim, ne znam ni ja.
Još uvek ne znam. Da. Eto, da. Hvala ti, Lara, puno što si mi bila gost. Hvala tebi što si me pozvala. I mislim, moram da ti kažem nešto, ovo bi, ja mislim da bi nazvali 4 sata mi se ovo. Ja mislim. Da. Ali možemo da isključimo, da, da nastavimo. Da. Vidimo se sutra. Sutra. Da. Hvala puno i ovako da bacim kosku pred kraj. Hvala tebi. Da.